Ovo što sam do sada pisala u većoj meri se ticalo drugih ljudi. Sada ću se potruditi da napišem kako se moj dragi starac mučio s mojom grešnom dušom, kako je spasao dušu mog muža i kako je mene bezumno upravio na put istine, počinivši me duhovnom ocu, poučivši me kako da se odnosim prema njemu, kao i tome šta bi moj duhovni otac trebalo da predstavlja za mene. Uopšteno, otac Aleksej je bio moj rukovođa oko 2 godine. Prvi put sam kod njega došla u jesen. Tokom prve zime, u danima velikih praznika, retko sam odlazila u Maroseiku. Bojala sam se da bi baćuška mogao nešto da mi kaže pred svim onim narodom. Tokom poslednje godine nigde nisam ni išla osim u tu crkvu. A kod baćuške sam išla svakog drugog dana, a ponekad i 2 puta dnevno. Od samog početka kod baćuške sam išla zbog drugih ljudi koje sam vodila kod njega. Moj starac me postepeno naučio da mu govorim o sebi. Brzo sam shvatila šta bi trebalo da govorim njemu, a šta ocu Konstantinu. Kada sam već nekoliko puta sa ocem Aleksejem razgovarala o sebi, odlučila sam se da bi ipak trebalo da o svemu ispričam ocu Konstantinu. Plašila sam se da mi neće dopustiti da zamaram oca Alekseja mojim problemima. Idite, idite, otac Aleksej vas neće naučiti ničemu drugom, osim onome što je dobro. On će vas upraviti na put, Hristov, rekao je otac Konstantin. Od tog vremena sam laka srca i svom dušom počela da zloupotrebljavam vreme i trpeljivost dragog baćuške. Jednom sam prisustvovala molebanu sa osveštavanjem vode. Klečala sam na kolenima pred Teodorovskom ikonom Presvete Bogorodice, dok je baćuška čitao akatist. Između njega i mene nalazilo se nekoliko ljudi. Ni do danas mi nije jasno kako je, pored svega toga, mogao da vidi šta se dešava sa mnom. Vatreno sam se molila i prvi put sam to činila bez ikakve prozbe. Moja duša jednostavno pevala pesmu ljubavi Majice Božije. Zaboravila sam gde se nalazim, zaboravila sam i na baćušku. Iznenada da su ikona i kandila snažno zablistali, sjajniji od zvezde u hladnoj noći. Zatvorila sam oči i kad sam ih otvorila, ponovo sam vidjela to isto. Postala sam veoma radosna i nastojala sam da pojačam ovo viđenje. Uopšteno, moja molitva je u to vreme bila, da tako kažem, fizičkog karaktera. Naprezala sam um, naprezala sam volju i čitavo telo da bih učinila ono što su tražili od mene. Ponekad sam posle službi bila toliko umorna, kao da sam čitavog dana radila neki težak fizički posao na selu. Ovoga puta, međutim, nikakve naprezanja nisu pomogla. Viđenje iznenada iščezlo, isto kao što se i pojavilo. Sjetila sam se baćuške i pogledala prema njemu. Koliko sam mogla da vidim, i dalje je čitao akatist i nikakvu pažnju nije obraćao na mene. Primetila sam, međutim, da me neke od sestara koje su stajale u blizini začuđeno posmatraju. Kako čudo! Moja molitva je dakle primetna i za druge, a baćuška je nije video. U duši sam osjećala radost i spokojstvo. Silno sam poželila da i dalje gledam onaj sjaj i pokušala sam da ga prizovem. Međutim, makoliko da sam se trudila i da sam upirala oči u ikonu, ništa se nije dogodilo i postala sam neraspoložena. Ipak opomenula sam sebe da bi trebalo da se molim crkvenim molitvama i počela sam pažljivo da ih slušam. Služba se završila, a zatim su svi počeli da prilaze krst. Baćuška je kao i uvek svakoga usredsređeno pogledao, kao da proniče u njega, a zatim mu odgovorio na pitanje ili mu i sam nešto rekao na duševnu korist. Prilazila sam baćuški spokojno i veselo. Nikakvu krivicu nisam osjećala. Baćuška je brzo udaljio krst, a ja sam krenula prema njemu. On se pomerio unazad i još više podigao krst. Sa čuđenjem sam gledala baćušku i zastala kao skamenjena. Baćuška veličanstveno izgledao. Glavu je malo zabacio unazad, lice mu je bilo strogo, oči tamne, a pogled oštar, kao da proniče do dubine moje duše. Ja sam ga, netrepnuši, gledala pravo u oči. Ni zbog čega nisam kriva, ali ako me kažnjava, otrpeću. Znači da je to potrebno. Baćuška je dugo posmatrao moju dušu, kao da u njenim najskrivenijim delovima tražio nešto neprilično.
Postalo mi je neprijatno, jer sam zadržavala narod. Najzad Baćuška je sa olakšanjem uzdahnuo i strogo rekao: ne, za sada nema ničega takvog. Zatim je vrlo glasno ponovio: za sada nema ničega, idi, brzo, brzo idi kući. Dao mi je krst da ga celivam i blagoslovio me. Ja sam potpuno zbunjena požurila kući, ništa ne shvatajući. Začudile su me Baćuškine reči da brzo idem kući. Kod kuće sam već sve uradila i bila sam slobodna do večere. Ispričala sam ocu Konstantinu šta se dogodilo na molebanu, a zatim sam na sve zaboravila. Tek sam posle dužeg vremena, pošto sam pročitala dosta knjiga, shvatila da je ono viđenje moglo doći sa leve i sa desne strane. Zbog moje usrdnosti i neiskustva lako sam mogla pasti u prelest i Baćuška se upravo toga bojao. Zbog toga je onako pomno posmatrao moju dušu. Često sam u crkvu dolazila uznemirena i očajna, jer nikako nisam uspevala da popravim svoj odnos sa mužem. Baćuška me poučava hrišćanskom životu, a ja se gnevim na njega. Kod kuće malo vremena provodim s njim, za sve ga optužujem. Baćuški sam se žalila da u mom suprugu ne vidim nikakve hrišćanske osobine. Baćuška me blago prekorevao zbog moje netrpeljivosti i negodovanja i opet mi objašnjavao kako da živim, ulivao mi nadu, tešio me. Svaki put kad bih vidjela Baćušku, on se neizostavno raspitivao i za mog supruga i za moj život s njim. Bilo mu je poznato sve, do najsitnijih pojedinosti. Morala sam da ga obavestim o svakoj pa i najmanjoj promjeni njegovog raspoloženja. Na osnovu onoga što je Vanja govorio, Baćuška je znao šta on osjeća. Moj muž je bio divan čovjek, častan, nekoristoljubiv, svakda spreman da pomogne ljudima. Bolesnici su ga neobično volali, bio je nežan i pažljiv muž i domaćin. Kada bi se neko od nas razboleo, negovao nas je kao bolničarka. Posle smrti našeg sina on je užasno patio, ćutao je i patio. Mi smo u svemu bili različiti, ali smo duboko i snažno volali jedno drugo. Ja sam bila nadmena, razmažena i samovoljna. Nisam razumela šta znači potčiniti se. Suprug i sin su mi bili sve na svetu. Sinu sam se u potpunosti posvetila. Posle njegove smrti sve sam prebacila na muža. Svoju nesreću smo preživljavali u samoći kako je svako od nas znao i umeo. Meni je pomagao duhovni život i moje duhovne rukovođe, a on to nije imao. Bila sam veoma zatvorena prema njemu. U potrazi za novim životom odbacila sam muža, malo sam vremena provodila s njim. Moja netrpeljivost je bila strašna. Ja se mislila sam toliko trudim, a on je još uvijek daleko od Hrista i od crkve. Često sam se ljutila na njega, svađala sam se s njim. Razlozi za svađu su bili različiti, ali njihova osnova po meni uvijek bila jedna ista. Njegovo neverje i nerazumevanje duhovnog života. Ja sam na sve gledala površno i nisam vidjela dubinu njegove duše. Pokušavala sam da na silu unesem u njega nešto što on još nije mogao da primi. Svojom netrpeljivošću i grubošću samo sam još više pozlađivala njegovu dušu koja je toliko bolovala u to vreme. I sasvim je neizvesno čime bi se okončila bolest ove neobične duše da nije bilo oca Alekseja. Otac Aleksej ga nije video, ali je dosta slušao njemu i voleo ga, iako ga nije ni poznavao. Nijednu reč mu nije izrekao veri, nikada mu nije pisao, samo se molio za njega i slao mu prosvore. Blagodareći prosvorama i molitvama, otac Aleksej je Vanjinu dušu priveo Hristu. Baćuška mi je o njemu ukazivao na ono što ja nisam primećivala, objašnjavajući mi ono što je postojalo u njemu, a što ja nisam razumela. Često se događalo da Baćuška kaže: koliko volim vašeg muža, kako je on dobar. Ne shvatam, Aleksandra, kako ga vi ne volite? Kako je moguće ne voliti takvog čoveka, a vi ga ne volite? U početku nisam razumevala Baćuška, zatim sam shvatila da u meni ne postoji istinska hrišćanska ljubav prema mužu. Mučim ga i odbacujem, prepuštam ga samoći, ne računajući na to u kakvom se stanju on nalazi. Vi se toliko brinete o drugima, a svog Vanju ne volite. Znaj da tvoj dom neće biti pokriven dok ga ne izgradiš. Evo, mi postavljamo temelje, podižemo zidove, sve je već gotovo i vrata i prozori, a krova još nema.
Brinemo se o svojoj duši, trudimo se i učimo, pomažemo bližnjom koliko možemo. Sve je dobro, ništa ne propuštamo, ali onog glavnog nema. Njega bi trebalo umiriti, sačuvati ga od svake neprijatnosti, živeti njegovim životom, potpuno zaboraviti na sebe zbog njega. Duši bi trebalo pristupati tiho i nežno, kao nekom tek rastvetalom pupoljku. U glavi treba da bude samo jedna misao, kako njega ne uznemiriti, kako njega ne uvrediti, čime ga utešiti, čime ga uspokojiti. Nema mesta nikakvoj grubosti, sve treba da bude učinjeno tanano, toplo i s ljubavlju. Banja. Baćuška je ponekad tako s blagošću izgovarao njegovo ime, a zatim bi se duboko zamislio. Ne, vi njega ne zovete Vanja, nego Vanjuška, rekao jednom prilikom. Ne, Baćuška, zovem ga Vanja. Ne, Vanjuška, ponovio je, time mi nagovestio da sam ga tako zvala kada bi se prema njemu odnosila s nežnošću i ljubavlju, a što je Baćuška zahtevao od mene. Sve o čemu je Baćuška govorio bilo je veoma teško sprovesti, jer je moj muž pored svega teško preživljavao sve spoljašnje promjene koje su se desile u našem životu. Bio je čovjek čvrstog karaktera, ali ponekad i tvrdoglav. Baćuškini prekori pogađali su me do suza i ja sam s očajanjem govorila. Baćuško, ja ne znam kako da živim s njim, ništa neće biti od mog hrišćanskog života. Trudi se Jarmolović, zar Jarmolović kada nešto ne znam, to nije moguće. Padala sam u očajanje, ništa mi nije polazilo za ruku. Bilo mi neshvatljivo da se ne događa onako kako bih ja htjela. I kakva bi me radost obuzela kada bih nešto postigla, kada bih vidjela da se Vanja makar malo približio Bogu. I mislila sam onako nerazumna da se to dogodilo zbog mojih nastojanja, zbog čega sam radosno i pobedonosno odlazila kod Baćuške. On bi zatim bivao još stroži i obično bi mi kad me sasluša nalagao još teže poslušanje. Kad se ponekad raspitivao o Vanjinom raspoloženju, kako se odnosi prema nekom događaju, o čemu sam s njim razgovarala i šta sam učinila za njegovu dušu. Ako bi prošao dan, a da sebe ni na što nisam primorala radi njega, ili ako sam, ne daj Bože, ispoljila netrpeljivost, Baćuška bi me strogo i nemilosrdno prekorevao, ukazujući mi na svu strahotu mog postupka, jer sam time ubijala hrišćansku dušu. Otac Aleksej je znao da čoveka prikuje za krst, ali i da olakša njegovo breme, ukoliko bi video da se čovjek trudi. Kada bi ljudi došli kod njega po savjet, on bi ponekad na sumice otvarao neku svetotačku knjigu ili sveto pismo i pročitao ono mjesto na kojemu se zaustavio pogled. To je bilo upravo ono što je u datom trenutku čovjeku bilo neophodno. Kada bih imala neke teškoće u duhovnom životu ili odnosu s mužem, Baćuška bi također otvorio neku knjižicu i pročitao veoma dobro objašnjenje o tome šta nam daje smirenje i daju smirenje i molitva i zbog čega su neophodni u hrišćanskom životu. Vidite li šta nam se otkrilo, govori on. Potrebno je, znači, da se i vi potrudite da to zadobijete. Bez toga ništa nećete moći da postignete u vezi s vašim mužem. On mi je to ponavljao po nekoliko puta, a ja sam u duši padala u očajanje, jer nisam znala ne kako da to zadobijem, nego kako uopšte da pristupim tome. Počela sam da svu svoju nadu polažem u Baćuškine molitve. On će spasti mog muža jer ja ne mogu to da učinim. Zahvaljujući Baćuški duhovnim knjigama i ocu Konstantinu, počela sam da shvatam da, na primjer, svađama sa mužem nanosim veliku štetu njegovoj duši. Počela sam da se uzdržavam i ubrzo sam sasvim prestala sa tim. Međutim, da umjesto netrpeljivosti pokažem smirenje kada znam da sam u pravu ja, a ne on, da umjesto grubošću odgovorim nežnošću kada osjetim uvredu, kada treba da umjesto da živim svoj život, živim radi njegovog dobra i kada umjesto da je sakrijem u sebi, sa njim delim onu utehu koju sam pronašla, a što on često nije razumeo, tako da je nipodaštavao i mene i ono što je meni bilo sveto. Bilo mi je veoma teško i nedostižno. Činilo mi se da nikada neću biti u stanju da to prevaziđem. Ukoliko
Me Baćuška više poučavao da na taj način postupam s muževljivom dušom, utoliko se njemu više raspansavala borba dobra i zla. Bilo je veoma neobično posmatrati kako čovjek koji je po prirodi dobar i nežan postaje zao i grub kada u njemu dejstvuje duh zla. U takvim slučajima uticaj oca Alekseja bio je zadivljujući. Svaki put kada bi Vanja pao u jarost, a posebno kada bi počeo da govori protiv vere i crkve, umirilo bi ga i samo ime Baćuške Alekseja. Njih dvojica su se vidjeli samo jednom, i to pred kraj Baćuškinog života. Međutim, moj muž nikada nije rekao ni jednu jedinu reč protiv njega, makoliko da je bio razdražljiv u datom trenutku. Baćuška mi je već tokom prve zime našeg poznanstva dao bogorodičinu prosvaru. Odnesite ovo mom Vanji. Nisam razumela zašto to čini, ali sam se obradovala što ga Baćuška toliko voli. Baka nas je često nagovarala da jedemo prosvore. Muž je dakle bio naviknut na to, ali tome nismo pridavali nikakav značaj. Događalo se da ih pojede uz čaj i da se pritom dobrodušno podsmeva baki. Ovdje je međutim u pitanju bio Baćuška i bogorodičina prosvora koju je poslao otac Aleksej, što je meni bilo veoma važno. Kako će Vanja prihvatiti? Baćuška osim toga dodao. Recite mu da se otac Aleksej klanja do zemlje. Spazivši pometnju moje duši nastavio. Upravo tako mu recite. Čujete li? Ništa osim toga ne govorite. Baćuška me navikao da doslovno prenosim njegove reči bez bilo kakvih objašnjenja i ja sam tako i postupala. Vanja se mnogo obradovao. Rekao mi da zablagodarim ocu Alekseju i da mu se duboko naklonim. Vidi, nemoj to zaboraviti, naglasio. Ovo se dešavalo pre večer. Vanja je ujutro uvijek uzimao mrsnu hranu, a prosvoru je jeo umjesto užine pre ručka. Sjetila sam se Baćuškine pouke i ništa nisam rekla. Počela sam da shvatam koliko se mora oprezno postupati s dušom koja ide ka Hristu, da se ni na koji način ne bi preplašila. Od tog vremena Baćuška bi mi svaki put dao prosvoru i rekao da je uz naklon odnesem Vanji. Jednom prilikom bila sam očajna zbog Vanjinog ponašanja. Došla sam kod Baćuške po blagoslov, ali sam to prećutala, jer sam znala da sam ja uvijek bila kriva za sve. On me blagoslovio i dao mi prosvoru koja je bila veća nego obično. Ova prosvora je moja, ja sam je izvadio. Odnesi je Vanji. Nisam više mogla da izdržim i rekla sam, Baćuška, on nije vredan toga, ne bi trebalo da mu je šaljete. Vi ste znači uvijek dovoljno vredni toga da vam daju prostoru, a on nije. Kako ste to mogli da kažete? Vrata su bila otvorena, u susjednoj prostoriji se nalazi otac Sergije, koji je počeo da se smeje. Baćuška se nasmešio, ja sam pocrvenela, dok su mi po čelu izbijale graške znoje. Ništa nije bilo gore od toga nego da Baćuška počne da te razobličuje ili ispoveda pred narodom, osim da to učini pred ocem Sergijem. Čovjek bi u tim trenucima tražio od Baćuške da ga kazni na bilo koji način, samo ne tako. Bilo bi ti lakše da te izudara. Ništa, istrpite, zapovednički je dodao. Odnesite mu ovu naforu, prosvoru i recite mu da se otac Aleksej klanja i da blagodari. On je tako dobar. Baćuška je tako postupio jer je znao da je Vanji u to vreme bilo veoma teško i želeo je da ga podrži. Otac Aleksej je svakda tako činio. Čim bi čovjek klonuo, on bi ga podigao i postavivši ga na noge rekao, idi. I ljudi su istinu ustajali i išli dalje. Jednom mi se opet moje poslušanje činilo kao veoma teško i ponižavajuće. Otišla sam kod Baćuške da bi se požalila na Vanju. Čekaj samo, mislim u sebi, opet ću ja za sve biti kriva. Vaš Vanja, Baćuška, vaše svete prosvore jede u ščorbu. Pa šta? Kako pa šta? Trebalo bi da ih jede na tašte. Vi drugi, vama slični, treba da ih jedete na tašte, a oni ja ćemo ih jesti uz mesnu čorbu. Ostavite ga na miru i gledajte da mu nikad ne govorite o tome. Blagoslovite, rekla sam, osjećajući da opet ništa nisam postigla. Vi njemu, Baćuška, stalno šaljete poklone, a on se retko seti da vama pošalje neki poklon, pa čak i ne dolazi kod vas. Neka ga, neka ne dolazi, rekao Baćuška ne gledajući u mene. Ni na šta ga ne prisiljavajte. Ni u kom slučaju to ne činite. Nemojte ga ubeđivati.
On i ja ćemo se sresti, ubeđeno je dodao. Hoće li ja Aleksandra odmah otići od mene? Odmah idem, odgovorila sam, osjećajući da sam rđavo postupila. Oprostite, i ako je moguće, blagoslovite. Bačiška se nije ni pomerio, za mene je to bila strašna kazna. Činilo mi se da će me zemlja progutati. Pala sam pred njegove noge moleći za oproštaj, sve dok nije popustio i dao mi svoj blagoslov. Slušaj, neko ovo bude poslednji put. Posle toga, makoliko da mi je bilo teško, nisam se žalila, niti sam mu govorila o svojoj nesreći, sve dok on sam ne bi nešto primetio i sažalivši se na mene počeo svemu da se raspituje. Veoma je značajno da je Baćuška samo na osnovu nekih sitnica vrlo dobro znao kakav je Vanjin karakter i zbog toga je čuvao njegovu dušu od svakog neprijatnog utiska. Nikada mi, na primjer, u odnosu na Vanju nije rekao: otac Aleksej zapoveda, kao što je činio kada su drugi bili u pitanju, nego otac Aleksej je rekao ili otac Aleksej se klanja. Baćuška je poznavao Vanjin karakter i znao je da bi mu bilo veoma neprijatno ukoliko bi osim njega Vanje još neko mogao meni da zapoveda. Što se tiče mojih odnosa s Vanjom, Baćuška je bio nemilosrdan. Proveravao je svaku moju reč, svako duševno kretanje. Sve što je bilo nepravilno, on je bez ikakve milosti pripisivao mojoj krivici. Za njega sam ja bila kriva svagda i za sve što se ticalo Vanjine duše. Vanja je dakle svakda bio u pravu, a ja sam uvek bila kriva. Baćuška je smatrao da će i čisto mehanička poslušnost dovesti do željenog rezultata. Ne shvataš, ne znaš kako da učiniš i činiš samo zbog toga što je tvoj duhovni otac tako zapovedio, a onda i samim tim postigneš ono što si želeo. Vanja je postepeno počeo se obraćati Baćuški s molbom da se pomoli za neke njegove bolesnike ili zbog nekog važnog posla i uvek se sve dobro završavalo. Vanja je verovao molitvama oca Alekseja. Događalo se da me pošalje kod njega da se odmah umiri, znajući da će sve biti dobro i da ga Baćuška neće obmanuti. Tako me otac Aleksej neumorno poučavao pravilima hrišćanskog života, poučavao me kako da živim sa bližnjim. U pogledu oca Konstantina još uvijek nije govorio ništa posebno, ali je budno motrio da li poštujem svog duhovnog oca, da li ga volim i koliko sam mu poslušna. Trudila sam se svim snagama i sjećam se da sam u razgovorima s Baćuškom uvijek tražila dolične izraze poštovanja kada bih pominjala oca Konstantina. Baćuška je često govorio: kako vi imate dobrog duhovnog oca, veoma ste srećni što ste dospeli kod njega i mnogo se radujem zbog vas. Znaj da ćeš, ako ispuniš makar mali deo onoga čemu te uči otac Konstantin, mnogo postići. Oba moja rukovoditelja su na zadivljujući način shvatali šta je pravi hrišćanski život i znali su kako da žive takvim životom. Niko nije mogao pravilnije da objasni put Hristov nego njih dvojica. Jedan i drugi živali su istim duhom, duhom ljubavi Hristove. U jednom trenutku Baćuška me upitao: kako vam je pravilo dao otac Konstantin? Nikakvo. Kako se molite? Svakodnevno čitam jutarnje i večernje molitve po dve glave iz Evanđelja i Poslanica. Ko vam je tako zapovedio? Niko, Baćuška. Da li vaš duhovni otac zna za to? Pretpostavljam da zna. A čitate li knjige? Čitam, Baćuška. Kakve su to knjige? Sada samo duhovne, Baćuška. Upravo sada čitam Dobrotoljublje. Da li ih sami odabirate? Da, Baćuška. Za ono što mi nije jasno, pitam oca Konstantina. On to tako dobro objasni. Nemojte sami odabirati knjige. Pitajte koju bi knjigu trebalo da pročitate. Ubrzo posle toga dobila sam knjigu Svetog Isaka Sirijskog. Upitala sam oca Konstantina da li da je pročitam, a on mi je to zabranio. Bilo mi je veoma teško da ga poslušam, a stidela sam se da vratim knjigu osobi od koje sam je pozajmila. U to vreme sam negdje pročitala da su učenici svojim avama otkrivali svoje pomisli, pa sam poželjela da i ja to učinim. Plašila sam se da o tome pitam oca Konstantina. Sigurno mu je već dosadilo da se muči sa svima nama. Otišla sam kod Baćuške. On me ozbiljno pogledao i rekao: to je veoma dobro, idite kod njega dva puta nedeljno i sve mu recite, čak i ono što vam izgleda kao sitnica.
Vi ćete smatrati da je to beznačajno, ali on će znati da li je to veoma važno. Vi ćete misliti da u ovom ili u onome nema ničeg grđavog, ali on će prepoznati da se tu krije greh i tako u svemu. Ako ste načinili neki prestup, odmah idite i pokajte se. Ako se dogodi da nešto ne možete da kažete njemu, onda to recite meni. Ja sam zbog toga ovde i postavljen. Posle izvesnog vremena upitala sam oca Konstantina. Mogu li, oče, da dolazim kod vas na ispovesti da vam govorim o svemu što osjećam i činim? Naravno da možete, blago je odgovorio. I apostoli o tome govore. Odvažila sam se i rekla. Otac Aleksej mi je rekao da 2 puta nedeljno dolazim kod vas. Ako se nešto ozbiljno dogodi, da odmah dođem i da se pokajem. Dođite, ja ću vas uvijek s radošću primiti. Ubrzo potom napravila sam greh i pošla sam u stan oca Konstantina. 3 puta sam prilazila vratima, ali zbog gordosti i straha nisam bila u stanju da pozvonim. Samo je misao da će baćuško u svakom slučaju zahtevati da to učinim, pobedila moj strah. Otac Konstantin mi je oprostio greh i od tog vremena svaki put mi je bilo sve lakše i lakše da se ispovedam kod njega. Iz knjige Biću ti otac, bićeš mi čedo, sveti moskovski baćuška, Aleksej Mečov.